Ne puštaj me. Nebeskim nedrima prigrljena. Jesen rastapaš na tri topla leta. I u meni bez prestanka mirišeš ko tamja. Sve svoje pesme sam ti dao. Za moju nemaštinu si odavno propuštena nagrada. Stihove koji bi tek trebalo da napišem, donosi mi tvoja isceljujuća prisutnost u njima. Kao pesnik kome fale pesme, svoje misli zatrpavam nekim nadprirodnim stihovima i mučim se da istom merom kažem sve što stvarno ljubim. Put do tebe svom žestinom sam prtio i opet sam na njegovom početku. Moje besane noći zasipa baš tvoja neobjašnjiva svetlost. Srce potamnilo upravo zbog tebe, ponovo si osvetljivo. Ti znaš tajnu, na koji način nas vreme dira. I dodeljuješ mi dan koji ume da saoseća sa mnom. Skrivam te u svakoj pesmi, srca natopljenog tvojom čudotvornom lepotom. U česticama krvi tražim prave reči. Sve što mi se događa ispunjava tvoja zvezdana širina i svakom pesmom napisanom za tebe sebe iznova suptilno kažnjavam. Senke stihova. Autor pesme Vojkan Đurđević. Nemam više opravdanja da cveće po pesmama povlačim. Žalbe su svenulo stoletno bilje u pukotinama stena. Srce, moj molitvenik kroz koji protiču molitve svačijih usta. Dok moja ljubav kleči na datoj reči. Vatre što mi kroz krvotok teku bi da ustalasaju veliku reku u tebi. Kucnuo je čas za nov raspored planeta i zvezda. Osvanuće očekivan dan u zakljaju dve tamne noći. Dan koji će nam reći ko smo i pokazati kuda ćemo. Svakodnevni praznik neporasle dece u njenom dvorištu. Ipak, između nje i zemlje je nebo i voda i mnoštvo naših potomaka. Čovek vežba svoju bespomoćnost. Iznad mora slobode razapet, ko jedro
puno vetra. Kako nas, osuđene sobom, od samih sebe izbaviti. Ako nešto ne sagoreva, kako će da svetli i traje u uzaludnoj i hladnoj nepromenljivosti? Neka je svako spreman za brodolom u dubinama njene krvi. U sebe drugačiji da uskoči i okrepi se na otvorenoj rani svog začeća. Ptice nam dokazuju da vazduh ima bolju namenu od disanja. Neopipljiva je povezanost čula vida sa suncem. Neka svako poput nje razvije svojstvo da je bez svetla vidljiviji. Recite mi, ko će naslediti našu krv? Ko živ potpis na spomenik životu ostavlja? Šta se u senci nekog stiha od dnevnog svetla skriva? Ono što nam znači da li se nalazi na kraju pesme. Šta nas čeka iza svih reči? Šta nas nakon nas očekuje? Kad u njeno ime u srcu tajno pevam, prećutane su najlepše reči. Video sam je samo jednom. Moja krv što protiče kroz reči, u dva srca dvojako se sanja i vezuje tajnom početka. Kao što nastaje pesma, spaja nas dan u kom se odvija čitava godina, nepoznata kalendarima, ponavljajući nas u sebi. Zapleteno u krošnju podneva, drveće diše kao da gori sa nama. Vazduh treperi od usne do usne. Nad nama lebdi list koji na sebi nosi dva prgava slova. Pluća proleća prestala su da žedne, pevaju kroz naše krvotoke, ispunjena glasovima nepoznatim jeziku. Njena prošlost, lepljiva kao slatko, curi mi između prstiju. Sanjala je da joj iskazujem ljubav bez reči. Budim taj san što nas otvorenih očiju u sopstvenom bunilu sanja. Kad napusti svoju nedorečenost i dočeka svoj čas, krv vraćam unazad da je prošlost prečisti. Zbog ukrštenih detinjstava u unutrašnjosti vremena, na obraze pune slivova koji su isparili, prinosim svoje srčane zastoje. U dubini zenica ljubim joj vatru koju na svetlo sunca mamim. Taj žar dok me gleda, omiljena mi je
boja očiju. Ona je krvotok života u stihovima. Ne može se udaljiti bilo gde da ode. Stotinama kilometara daleko čujem kako raste trava oko njenih stopala. Ušao sam u tvoj život. Autor pesme Vojkan Đurđević. Ushićen mnoštvom slika koje iz tvojih tajnovitih očiju u jatima puštaš da premere razdaljinu među nama. Kao u svoju kuću ušao sam u tvoj život. Jedina si sakupljala moje drvlje i kamenje, od kojih je nastao most ka tebi. Poljubljiv izraz tvog lica otkriva čuda u tebi. Okean si krvi koji se srcu prikrao da ga hrani. Tvoju slobodu bih da uvećam kao da je moja. Zbog stihova koji ne obmanjuju, ukrštena vremena su spona među nama. Preko gradskog razglasa samo jednu pesmu za tvoje uši viče. Ušao sam u tvoj život kao u svoj atelje. Miris lepote. Autor pesme Vojkan Đurđević. Naše igre tumačenja neuhvatljive su kao beskraj. Nestašnost srca na žulja u grudima, postali smo nesimetričan sklad. Vidiš li kako je sada sočno voće na mestu gde je jedva dozrevalo? Osećaš li kako se pred tobom lako topi čelik u mojim mišicama? Između tvojih grudi stihovima progovara uvek topao miris lepote. Cijela jedna prečutana lektira nastaje kada mislim o tebi. Uzaludan je svaki dan čiji sadržaj nije opterećen tvojom težinom. Tvoj sam san koji čeka da ga sanjaš. Prepolovljen oganj.
Autor pesme Vojkan Đurđević. Ne verujem u prohujalu sreću, kojoj samo ubogi stihovi iskazuju divljenje. To su tupe strele uperene u tvoja slobodna nedra. Praznina nastala u epicentru nekadašnje sreće je težak teret. Temelj za betonski pejzaž što mi dugo pritiska teme. Primećuješ li, naša obećanja su odstreljena iz nehata. Oslušni zrelost slutnji ubranih sa ove zanemele usne. Poveravam ti tajnu koja mi više ne pripada. Teško onom ko svoju pesmu ne peva, od nemila do nedraga luta, taj što sebe nije u dve reči smestio. Da li osjećaš? Oganj se prepolovio, u rečima samo ja gorim. Skiptar se srce mi ne lomi. Pre bih umro nego ne voleo, tamo gde sam već upokojen. U tvom srcu. Novo pismo. Autor pesme Vojkan Đurđević. Od danas ću pisati samo novim pismom koje si me ti naučila. Tvoj dah koji bi zatalasao sve okeane sveta, ustala sa oje plimu reči u mom grlu. Na licu nosiš strogo poverljiv dokument, moj potpis. Antologijski si zbir reči koji je sačekao da ga izgovorim. Uvek koračaš između dve metafore. Tvoja sloboda se na mom jeziku gnezdi. Za tvoju izdaju nevinosti sebe krivim. Neka me utamniče umjesto tebe. Čini mi se da sam postao ukusan plod semena, posejanog ranije u tebi. Nema drugog puta. Večnost se rađa jednom u nama. Od danas ću pisati samo novim pismom. Koje si me ti naučila? Nešto što nisu reči. Autor pesme Vojkan Đurđević.
ceo život mi se obesio o pesmu. Tamo gde stih gusne na jeziku, koji ne može jasno da ga izgovori. Jednačinom sa dve nesaznate tajne. On, varalica, nešto što nisu one, bi sa njima da kaže. Do ponoć piše svoj zavet, kroz krv nadošla vatra. Po koži mog lica tetovira molitve nesvakidašnjem suncu. To ona nije, već samo slika usnula u naručju svoje napuštene senke. Za njen svemir nadvoje slomljen, iz svog krvotoka potkradam nešto što nisu reči. Nešto što se uvećava i u sopstvenom pepelu. Evo, smem da progovorim najzad. Dok lekovitost vatre me prži, pesma, početak i kraj samoće, prvo i poslednje utočište za čoveka i čoveka. Dugotrajna pesma. Autor pesme Vojkan Đuđević. U tvojoj i mojoj zatečenosti naš početak je izmislio sam sebe. Dva smo poteza četkicom i dve boje vešto pomešane, spojeni na platnu ovog vremena. Lepota uneta zrakom svetlosti umnožila je tajnovito seme koje klija ispod grudne kosti. U tom vrtu cveta bestidna mašta. Prepisujem stihove sa tvog lica na svoje. Udaljeni obronci u tebi me mame. U zasedi vreba misao tvog osmeha za tri obroka u sutrašnjem danu. Odvažnost u mojim rečima nije igra. Položio sam svoje molitve pred tebe. Tečeš u meni istovremeno u svim pravcima, bez tebe nema dugotrajne pesme. Nebom se šire oči moje, pred tobom gorim ispod trepavica. Moje bosonogo srce bi da potrči tamo gde niko kročio nije.